Pozdrav, ja sam Staša i danas vam pripremam svoje omiljeno jelo, a to je jagnjeće pečenje sa krompirom i šargarepom. Kao što vidite, ono je rumeno, ukusno, mekano, zaista je fantastično i u suštini jako je jednostavno za pripremu kod kuće. Posolit ću jagnjetinu. U ovom komadu imam 3 kg i 700. Ja ću ga dobro posoliti sa obe strane. Već sam ga stavila u dublji pleh kako bih odmah mogla da ga pečem u rerni. Kada okrenem meso, ponovo ću ga posoliti. Pečenje voli so, tako da nemojte mnogo da štedite. Neka bude lepo, hrskavo, rumeno i zaista će biti preukusno. Malo utrljate so. Ja ću sipati ulje. Vi možete svakako da koristite i mast. To je sada proizvoljno i zavisi isključivo od vas šta više preferirate ili imate kod kuće. Okrenut ću na drugu stranu i tamo ću malo da pouljim sa obe strane kako bi bilo zamašćeno, a onda ću opet okrenuti na ovu unutrašnju stranu da bude prema gornjem grejaču. Dodat ću otprilike 100 ml vode, još malo ulja i preko stavljam pek papir, a preko pek papira aluminijumsku foliju i dobro ću sve to ušuškati kako bi se lepo peklo i kako bi zadržalo svoju vlagu i kako bi bilo mekano. Jagnjeće pečenje pečem na 220 stepeni, sada ću peći na sat i 20 minuta. Posle sat i 20 minuta skinut ću foliju, morate da vodite računa kada skinete, jako je vrelo, tako da možete da se opečete, lagano skidate. Kao što vidite, pečenje izgleda ovako. Sada ću ga vratiti na još 15 minuta na 220 stepeni. Dok se meso peče, pripremit ću krompir. Stavit ću preko njega suvi začin. Vi možete da koristite so, ukoliko ne preferirate suvi začin. Promešat ću. Preko ću staviti još malo slatke paprike kako bi krompir imao lepu boju. Sve ću dobro promješati. Pored krompira stavit ću 3 veće šargarepe, njih ću da isečem i da stavim kako bi imali prilog. Šargarepa se lepo karamelizuje, bude slatkasta, pa ko voli može da je stavi. Znači, posle 15 minuta vadim jagnjetinu, kao što vidite ona je dobila lepu boju. Sada ću da okrenem meso na drugu stranu, a potom ću dodati povrće. Stavit ću i šargarepu i krompir sa strana u masnoću. Preko stavljam ponovo papir i foliju. Vratit ću u rernu na 30 minuta, temperaturu ne menjam. Posle 30 minuta skinut ću foliju, a potom i papir. Opet pazite, jako je vruće. I sada želim da krompir bude u ovoj masnoći sa obe strane, tako on ima bolji ukus i pokupi ukuse mesa iz te masnoće i ima dobar ukus. Svaki ću da okrenem kao i šargarepu. I sada ću staviti pek papir, peći ću na 220 stepeni još 20 minuta. Posle 20 minuta pečenje i krompir izgledaju ovako. Sada ću skinuti papir i vratiti u rernu na 220 stepeni i peći dok ne porumeni. Prošlo je
otprilike 20-25 minuta. Kao što vidite, pečenje izgleda ovako. Ja ću ga preliti sada masnoćom iz pleha. Zaista meko, ukusno. Što se nas tiče u porodici, mi ovo jako volimo. Vama nadam se da se dopada video. Prokomentarišite, podijelite ako vam se dopada video i ako želite još puno dobrih recepata, pratite moj kanal. A ja vam želim prijatan dan. Prijatno!